Marko je jedan izuzetan momak. Drago mi je što je ostao u klubu posle mog dolaska. Marko strašno poznaje košarku, vidi se da su momci bili utrenirani i naviknuti na trening, pre svega spremni. Kad sam ja došao, puno mi je pomogao da dođemo do cilja. Ivica je bio tu sve vreme uz nas, normalno i opet upravi na čelu sa gospodinom Bajatnom Kostićem, koji je stvarno ispoštovao sve što su dogovorili, verovatno uz pomoć, ne verovatno, nego sigurno, gradske samouprave. I jednostavno, bez toga se ne može, nadam se da će tako biti i dalje. Pre svega, ovo je uspeh ovih momaka ovde koji sede. Ja sam prezadovoljan njihovim zalaganjem, njihovim ponašanjem i nadam se da će tako biti i dalje.